Dobar dan, dragi dame i gospoda. Ovo je emisija Opstanak. Ja sam Tina Đenge. A ja sam stari brat Igor Čenke. I mi smo došli na YouTube da vam kažemo nekoliko saveta o tome kako opstati u Americi. A sa početa se kruše sažete naći se filima prelepe vaša kruša. Da, nam koliko smo otareli. Ja sam posedela, a on je pobledeo. Ali nema veze. Šta smo hteli da vam kažemo? Mi smo došli da kažemo šta poučne treba... veoma poučne. Šta treba tražiti, izbjegavati i... Koristiti.